teram? Hoćeš se teram? Jesi sigurna? Jesi sigurna da se teram? Jesi 100% sigurna? Pa s tim ponašnjem, ma, jesi bacila? Jesi bacila? Vidim. Gde je? Gde je? Donesi mi. Gde je? Na kurcu je. Ma na kurcu, na kurcu. Pa donesi mi. Ma šta čuvaš? Zašto čuvaš? Nemoj ideš za mnom. Zašto čuvaš? Zašto čuvaš? Kad ne budeš to da se ponaš kao klošar, možeš da mi priđeš. Zašto čuvaš? Pa što ne odgovoriš? Nego nećeš, zato što nećeš. Zašto čuvaš? Šta se čuva? To se baci odmah donese. Iste sekunde, bez da ti ja kažem. Bez da ti ja govorim nešto. Mental nisam. Koga god hoćeš, pitaj da li sam u pravu. Koga god, ili ne moraš nikog. De, rekla si kad ustanemo. Nisi pomisila na to. Nisi pomisila na to da doneseš. Jel to menja činjenicu da ti pričaš bljuvotine? Da. Ja neću da dozvolim to. Neću da dozvolim, kogod da je. Evo, hoćeš opet, nek puši kurac. Evo, opet ću reći. To možeš da kažeš. Nek puši kurac. A da pričaš neke stvari koje ti... Neka sisa kurac lik, nek sisa 300 kurčeva. Okej. Evo, dok je god mi tako. Te stvari, to napušavanje, vređenje, to imaš pravo, to me ne interesuje. To je do tebe. Onog trenutka kad se otaraciš gluposti, poverovat ću u sve. Vrate, ne zanima. Niti ti branim da vređaš, niti bilo što. Ja neću nikog da vređam. Evo sad kaže kad si sa kuracom. Pa ti me teraš. Okej, ti to reci, ja nemam ništa protiv. Ja imam protiv da pričaš. Da sam zaključavana kod osobe... Ne, boli me kurac. Hoćeš opet o njemu da pričaš? Hoćeš opet o njemu? Nemoj da ideš za mnom ako veriš. Hoćeš opet o njemu? Sad ti dajem mogućnost da pričam. Stani, neću da pričam o debilu. Ne zanima me. Ti si rekao da si sa kurac. Stani i donesi mi ono, ako hoćeš, brate, normalicu. Ne, ja sam to našla sve, sklonila. Neću da pričam. Ne, neću da slušam o njemu. O njemu neću da slušam. Pa neću o njemu da slušam. Ne o njemu. Neću o njemu da slušam. Rekla si 500 puta jedno isto. Pričamo o tvojim pričama. 500 puta si rekla. Ne pričamo o njemu, nego o tome šta ti pričaš. Ti hoćeš da me izludiš. Kad ti matiri, hoćeš da me izludiš. Sam sa sobom. To je legitimno, samo moj nivo inteligencije ne može to i da li da sva... Thank you.